Rešio sam da napravim svoj ljuti sos. Kao osnovu ću koristiti sok od paradajza. Naravno, ići će mnogo ljute tucane paprike. Neće sve ovo, naravno, nisam baš toliko lud. Biber, beli luk i ovako ću granulama da koristim i ovaj začin ću da stavim malo. Ovo je kao Vegeta ili začin C, samo na popustu sam ga kupio za 55 dinara, 250 grama, baš povoljno. Ovo je dovoljno taman za litar i namenjeno i stavit ću malo sirćeta, jer volim taj kiselkasti ukus, lepa je slika, tako da ću to trunčicu staviti. I naravno sol. Naravno počinjemo ovako, stavio sam na 4 da se greje. Sada, ljuti sos treba da ima manju gustinu od kečapa. Kečap je onako, nije maltene ni tečnost, baš je gust. Dakle, ljuti sos ne treba bude toliko gust, ali ne treba da bude ni sok. Tako da ćemo ovo da ostavimo kada počne da ključa, dok ne spusti gustinu, da bude negde kao što je u ovom polimarku. Znači ovako neka gustina. No to ciljamo. Sirće. Obožavam i miris i ukus. Kao ona reklama za Grand kafu. Sada vri neko vreme. Sad ćemo da stavimo ljutu tucanu papriku. Ove ostale začine sam već stavio, nisam to snimao jer mislio sam da nema razloga. Hajde sada da brojimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Probat ćemo ljutinu pa ćemo vidjeti da li treba još. Sad je završen, ostavit ćemo ga da se ohladi. Postigao sam taman onu gustinu koju sam želeo. Ovo mi je super. Hajde sada i da ga probamo. Da ne treba da bude vruće, ali šta je tu je. Ok, super. Malo je previše slan, ali sve ostalo je dobro.